mi očekujemo da da sve u sebe, pošto mi smo igrali protiv ovih Pirot, nismo imali sreća, ali očekivamo da možemo da dao sve od sebe da ovoj utekmi da uđemo na pola finala. Ako ne može, ne nastavi do Kolubara, po isto Kolubara isto je najbitnija utekmita. I pošto vidiš da Zemun je, mi smo bod iza nas i moramo da pokažemo da dao sve od sebe da